Dobrodošli u moj novi video. Danas spremamo brzinsko suvo meso sa hrskav krompir. A kako? Vrlo lako. Ostanite, lajkujte, komentarišite, pretplatite se na kanal i javite vaše utiske. Sad ćemo prvo rebarca da naseckamo. Najbolje ova kosa sekirče. Udarite malko po sredinu, preguslate levo desno i posle s ruku odvojite bez problema. Ovdje koristimo mešano meso, dimljeno, znači butkicu, rebarca, odvešalicu. Vešalicu će naravno s nož da presečemo, butkicu da zasečemo i izbušimo na par mesta i onda unutra ima da ostane meso mekano kad ga spremate na ovaj jednostavan starinski način, a unutra ima da bude samo tako sočno. Krompir koji ćete da stavite u tepsiče preko ovo meso da ispečete, samo malo pouljite, posolite i malo mlevenu papriku i to je sve što treba da se začini. Vidjet ćete na kraj kad sve naređate u pleh, negde oko 100 ml vode dodate i to mu je cela nauka. Samo da napomenem, uključite rernu da se zagreje na 200, pleh prvo pouljite, i to je to i krompir protresite onako, pošto je sitno, to jest na tanko narezan, da se ne ulepi i nema greške. Kad krompir rasipate preko mesa, ako je se ulepio, malo ga s prsti rasporedite da ne bude sve na jedno mesto. Bapnite u rernu, negde oko 30-35 minuta mu treba na tih 200 stepeni i onda kažete sebi prijatno. E pa, dragi moji, evo da vidimo šta smo spremili. Imamo prvo krompir. Opa. Bukvalno vam ne treba ništa od začina. Ajmo sad imamo kako spremilo meso. Evo ga. Op. Sočno. Ajmo kad se seče. Opa. Gledaj ga. Gledaj ga. Zadržalo svu mekoću, a korica hrskava. Slušaj ga. Idemo gde je tu rebarce. Gde je tu? Evo ga. Evo ga i rebarce. Ajmo vidimo šta se s rebarce događa. Gledaj ga. Op. Oho. I rebarce smo pogodili. A da vidimo na butkicu šta ima. Opa, gledaj. Gledaj. Gledaj šta je sočno. Op. Gledaj ga kad se iseče. Op, mile.